Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i dalje učestvuje na sednici Skupštine Srbije na kojoj razgovara s poslanicima o dosadašnjim pregovorima Beograda i Prištine i obraća se javnosti s najvažnijim informacijama o situaciji na severu Kosova. On je dao podatke o tome koliko su lica uhapsile specijalne snage kosovske policije na severu Kosova i Metohije. Naveo je da je uhapšeno 28 lica, od kojih je 19 policajaca, pripadnika kosovske policije, među kojima je 11 Srba, 7 Albanaca i 1 Bošnjak. Uhapšeno je takođe i 9 građana. Oglasio se saopštenjem i UNMIK, rekavši da je kosovska policija privela i 2 pripadnika osoblja Ujedinjenih nacija ruske nacionalnosti dok su obavljali svoje dužnosti, uz konstataciju da ta misija s velikom zabrinutošću prati današnji razvoj situacije na severu Kosova. UNMIK je putem saopštenja također rekao da je jedan od 2 ruska pripadnika Ujedinjenih nacija u međuvremenu oslobođen. Saopštenje je došlo i od potpredsednika vlade Srbije Ivice Dačića, koji je učestvovao na godišnjem sastanku ministara spoljnih poslova Višegradske grupe i Zapadnog Balkana, na kome je akcija prištinskih policijskih snaga na severu Kosova bila jedna od glavnih tema. U saopštenju Dačić kaže da je preneo veliku zabrinutost Srbije i poruku Evropskoj uniji i zapadnim partnerima da moraju da preduzmu sve mere da se kosovske snage bezbednosti što pre povuku sa severa Kosova, kao i poruku da Srbija neće dozvoliti maltretiranje i napade na svoj narod koji živi na Kosovu i Metohiji. Većina učesnika skupa, kaže se u saopštenju potpredsednika Dačića, izrazila je veliku zabrinutost, uključujući i direktorku za Zapadni Balkan u Evropskoj uniji za spoljne poslove Angelinu Einhorst, koja je rekla da ju je predsednik Srbije Aleksandar Vučić zvao, želeći da ona kao posrednik u dijalogu Beograda i Prištine prenese ostalim faktorima da je Srbija čvrsto rešena da zaštiti svoj narod na Kosovu i Metohiji. Dačić je još rekao da Srbija želi dijalog s Prištinom kojim bi se našlo kompromisno rešenje.